Zašto te bre ljudi? Mora se govorimo šta će radimo za maturu, šta će oblačimo. Ja sam odlučila i gotovo, nema šta. Ali ja nisam. A ti? Šta ja? Ma dosta jedno košulje i pargać, šta će više? A pivo? Šta ćemo za ovo pivo? Slušaj, posle hotela idemo svi na plažu, znaš? Na plažu? Šta ćemo na plažu, bre? Slušaj, tamo ima piva koliko hoćeš. Ima, pijemo. Ali on ne smije da pije pivo. Ma popijem celu gajbu za minuci, lud bre! Ime da pljunem.